Dragi moji matorci, mislim na nas preko 65. Javljam se od svoje kuće, nadam se da ste i vi kod svojih kuća. Nešto mislim, nije ovo ni tako loše. Drugi nam donose da jedemo, da pijemo, brinu o nama, a mi uživamo. Šalu na stranu. Budimo ozbiljni. Ostanimo kod kuća, sačuvajmo i sebe, svoje živote i živote svojih bližnjih. Pa se vidimo uskoro, napolju.